imate porodicu, kući razgovarate, idete u grad, rekli ste mi da ste u marketu videli loše. Šta je to što bi doktor Milan Elenkov rekao, nemojte to, to, to i to, jedite to, šetajte, jačajte imunitet, dajte mi razdvojite te dve, plus i minus. Znate kako, sad ću malo da skrenem. Malo mi se, što mi se ovo malo smučilo, smučilo mi se zbog tog rituala života koji mi, koji radimo u COVID bolnicama, imamo nakon izlaska iz bolnice. Znači, to je sijaset postupaka koji ti dođeš, pa skidanje, znači u jednoj posebnoj prostoriji do gole kože, pa potapanje te uniformi ostale u hlorne preparate, pa stavljanje u mašinu, pa nosiš tamo i svoju neku posteljinu da odmoriš malo, pa i to potapanje. Onda, pa nije valjda da to radite sami vi? Pa znate šta, najbolje da sami odradite to, jer ako opet na toj uniformi ona jeste čista, jedna je za ulazak u COVID odelenje, jedna je za šetanje u čistim prostorijama. Međutim, ako vi date nekom isto to da radi, opet postoji mogućnost da trešenjem, nekom manipulacijom slučajno bude neki virus. Znači, već kad najbolje da vi to odradite i da stavite to u mašinu, onda ide da bukvalno vrelom vodom da se kupate, gledate da izolujete svoje, znači bežite od njih koliko je moguće. Ja iskreno da vam kažem, toliko sam se srodio sa maskom da i po kući kad su, gde su koji ljudi, mislim, vi maskom idete. Ja vidim ljudi, znači sa malom decom i ostalo, to ko se izolovao od mojih kolega, naročito koleginica, da to je takva jedna psihička trauma da vi ne vidite decu jer evo već ti traje mesec i po dana. Neke žene kažu mi, ja sam u suturenu, deca mi kucaju na prozor, ja ih teram, onda plaču i ostalo, znači katastrofa. Tako da, znate, svako je različito odlučio kako da. Ne, ja se vraćam kući, da. Ovo, kao i doktor Bojkić, mi smo odlučili da to tako bude, pa kako, mislim, poštujemo sve to, nosimo maske i ostalo, pa za sada hvala Bogu. Kažem vam, dobru zaštitu imamo na poslu, gledamo da i poštujemo sve što su nam rekli profesor Janković, kako da se ponašamo, testiramo se vrlo često, tako da je što se toga tiče to okej. Okay. Ja bih zamolio, ko malo pre što sam rekao, ljudi, jeste virus oslabio, ali molim vas, kad, znači ulazite u prodavnice, molim vas da imate maske. Znači, moraju da imaju maske. Što se tiče rukavica, bit će jako nezgodno sad kad je temperatura. Ne znam ko nije nosio hiruške rukavice i ostalo. On, mislim, leti je katastrofa. Kuva. Kuva, kažem. Da. Kuva je ruk. Znači, što se tiče, ja ne znam preporuke da se nose rukavice. Mislim da će biti obavezna. Ali ako i nemate rukavice, ne pipajte oči, nos, usta. I kad god možete, nosite neki preparat sa alkoholom da isprskate nakon što pipate novac ili ne znam šta. Kući obavezno perite ruke, to je sasvim dovoljno da se zaštitite što se tiče ruku. Izbegavajte i dalje, barem do početka juna, te ogromne skupine ljudi. Znači, držite tu distancu i ja mislim da bi to nije mnogo, ne traži se mnogo zbog vas, ali... Verujte mi, nama, baš pričam sa kolegama, najteže nam je za našu okolinu. Nekako ne znam kako bi se mi svi osjećali, odnosno bilo ko od nas, da znamo da je taj virus od nas prešao na neko. Razumete? Nekako u bolnici kad smo imali najteži slučajevi su bili te porodične infekcije. Da li, mislim, laički rečeno, kada ima dovoljno domaćina i da se ona seli, vi ste u kući, da li on toliko ojača ili šta poprosti s njim, to je najbolje da vam kažu, ipak ili ko već se bavi time, ali prosto imali smo slučaj gde su kompletne porodice, znači jedan je kod nas na mašini, tak smo imali i majku i ćerku, nažalost umrli, verovali bili ne u istom danu, u različitim intenzivnim negama, jedan je na infektivno, jedan je na rehabilitaciji kao lakši slučaj, jedan u čajiru bio,
Takođe, kad izjavljujete saučešće, on vam kaže šta ide, molim vas, pozovite, ja sam na infektivnom odeljenju, pozovite, ja sam komšiju odredio za sahranu svoga oca. Znači, prosto se čuvajte. Eto, mislim da je dovoljno da nosite masku, higijena, ruka i distanca, ništa više.